Pa ne znam kako je iskomentarišnjom toči sa Zoranom. U prvom polovremenu 27, u drugom smo primili 50. Da li je napredak igrao slabo prvo polovreme, a mi smo malo pustili, da tako kažem, gaz, tek da, neka budu tu. Tako da, ajde da te čujem. Pa kao ste rekli, sva trojica. U prvom polovremenu primili smo manji broj poena, to je 25-27, tako nešto. I mislim da se mi malo čak i opustili u drugom polovremenu, mislim da će kao lako ćemo, ali ni oni momci ne predvidu, što se odigraju ovde 40 minuta. Tako da mislim da je bio mali pad koncentracije, dopustili su im neki igrači su im otvorene šuteve kojima smo rekli da zatvaramo šut i to je to. Na kraju mi smo pobedili, nama bitna pobeda, idemo dalje. Da, bilo je zakucavanja, bilo je svega. Bilo je malo i laganije igre, svaka čast. Vidim tata i mama dolaze u salu. Dolaze u osnovu. Kako brat igra, dobro i on. Oni sad igraju, ne znam. Vidite? A, sad u osam, da. Bravo.